kišni, niste mogli doći na bolje mjesto. Za ove mlađe koji su među vremenu stasali, se predstavim, ja sam Đorđe Balašević, kantautor iz Novog Sada. No šta ja znam, pojavljam se retko na televiziji. Starije me se sreće. Drago mi je što ste došli večeras, trudit ću se da izađete raspoloženi večeras, nije lako, svi smo isti frci, ali kod kuće vas čeka kad se vratite treći TV dnevnik i svi oni likovi, ali dotle ste u sigurnoj kući i neću vam dati uopšte. Ljubi Magarac, kad bi propastio nešto od ove dobre energije, kako da vam kažem, ima jedna knjiga koju piše Dugović, prethodni put sam bio, čini se, pre 6 godina u Domu omladine i onda smo to počeli kao tu priču o kalendaru mog detinjstva. Ja pišem knjigu za svaki slučaj, zato što koja god bude vlast u Novom Sadu, videli ste da i u Novom Sadu, kao na kraju i Zrenju, koje kakve vlasti mogu da budu na vlasti, neću pominjati, to je samo opšte mjesto. Ali koji god da se zatekne u tom momentu, morat će da mi daju ulicu, inače ću to izazvati narodne nemire i proteste. Svi, ali pazi, znaš šta je nezgodno? Nezgodno je što ja tu moram među vremenu da obavim neke formalnosti, malo da umrem i tako, ali dobro. Dobro što kažem, daleko bilo, ali došlo blizu. I onda sam gledao kako bi ulicu mogli dobiti kao pevač. Pevač nikad nisu ni dobili ulici. Dobio, u Novom Sadu dobio čeka Janika Balaš, moj relativno stariji, definitivno mrtviji kolega, on je dobio spomenik onaj tvrđave kod onog mosta, to je kao spomenik neznanom Kinder jajetu, Bože mi prosim. To da treba na njemu tek da se radi, znaš ono, još ako mene stave ovako buskasto spored njega, bit će za decu idealan da se veru, da se veru deca po spomeniku, nema oštrih ivice i tako, će super. Zato sad neću ipak da napišem knjigu, kao pesnik ili pisac mogu da dobijem ipak malo bolje ulice, ove koji izbijaju na glavne, ove bočne, to su ulice koje dobijaju pesnici. Ove glavne ili ne bi pravo da kažem, te se menjaju svaki čas. I zato sam rešio da napišem tu jednu knjigu o djetinjstvu. Nešto ću mi otpeti danas u samoodbrani i zato je sa mnom tu da mi pomogne profesor Saša Dulin, moj prijatelj.